Jordan. Под кудри. Svaka čast. Ovo je jedna. Ovo.
Dobre, mi smo računali sa jednom. Tri. E, a dobre. To je naša sreća. Ja i kuburu. E, meni ne treba. Evo ima. Evo, jedno ima. Ima još jedno. Ima još jedno. To bi meni prvi ključ. Pazi, jedan ključ je dobio. Ovo je jedno. Ajde, prvi ključ. Ajde, vrata su staklena, mogu ja da prođem i ovako. Sad nam je drugi problem. Nije drugi problem, evo imam još ključ. Čekaj, čekaj, si spreman? Spreman sam. Evo mlada. Hoću da vidim lice. Poljubi mladu. Ne, nije to tamo. Malo, malo manja. Malo manja. E, izađite napolje. Ajde napolje, izađite napolje, molim te. Samo kratko, na vrata te vide drugi. Čekaj, što ti mlada, mala? Evo ga, moji sasci! Ajde, daj puti jedan! Ajde! Ajde, vidimo tu mladu! Ajde, vidimo tu mladu! Što je tamo? Koji ti pare dalje za mladu? Ajde, teraj tamo dalje! Besta, evo! Hoćemo drugu! Druga, druga mlada. Gde je druga mlada? Ja hoću moju mladu. E, pa to ne može da se... Pa ne može, pa te... I ova brava košta. Mama! Ajde, da se dogovorimo za ovom. Ajde. Ja sam mislio da će ti kradem, brate, taj ključ, ali ajde. Slabo. Teško. Ajde. To bravo, nek dođe. Ja! Melanie! Ne, sad izađite da vas vidim. Dane! Danke schön! Danke schön! Ti samo... Ti samo... Danke schön! Danke schön!